Ćao svima. Evo, sada se nalazim na Kopaoniku. Danas je 13. mart 2021. Nažalost, koronavirus ne posustaje. Sada je u toku već taj četvrti talas koronavirusa. Juče je krizni štab doneo odluku da ovaj vikend ništa ne radi osim prehrambenih prodavnica, apoteka i benzinskih stanica. Ovde na Kopaoniku, naravno, ništa ne radi. Da budem iskren, zaista ne smeta, jer ja kada dolazim da skijam, ja skijam i ceo dan provodim na stazi, tako da zaista to što ne rade restorani, kafići i klubovi, meni to ne predstavlja nikakav problem. Bitno mi je da rade žičare, da su staze prohodne i to je ono što je meni važno. A u ovom videoklipu ću vam pokazati kako izgledaju po meni najteža i najlakša staza ovde na Kopaoniku. Dakle, neću uzimati u obzir samo kategorizaciju staze, zato što bitno je kakva je staza od, da kažem, početka skijaškog dana, pa sve do kraja skijaškog dana, jer određene staze su u prvom delu skijaškog dana jako dobre i lake, a posle 11 sati, aj tako da kažem, u tom periodu staze su neke jako loše, tako da to ću uzimati u obzir. Meni najteža staza na Kopaoniku je Duboka 1. Ona je po kategorizaciji crna staza, međutim, osim toga što je crna i što je jako strma, ta staza je u drugom delu skijaškog dana, dakle, posle 11-12 sati, pogotovo u donjem delu staze, jako zna biti loša, jako veliki kupseri se prave, tako da, eto, za mene je crna Duboka pod oznakom 1 najteža staza ovde na Kopu. A što se tiče najlakše staze, po meni to je Sunčana dolina. Dakle, to je staza koja je po kategorizaciji plava, ali bez obzira na to, ta staza je, bar kako su moja iskustva, uvek u jako dobrom stanju. Stvaraju se tu ponekada, naravno, kada je raskošen sneg, neki manji hupseri, ali opet nije to ništa strašno, tako da po meni najlakša staza je Sunčana dolina. I naravno, da napomenem, ovo je moj izbor i moje mišljenje. Ukoliko vi mislite drugačije, ja to zaista poštujem, tako da to je to. I evo, popeo sam se žičarom krst i sada vozimo Sunčanu dolinu. Uživajte! Idemo!
sada snimamo Sunčanu dolinu sa skije. Thank you.